Kada sam izbacio prvi video na ovom kanalu, koji se bavi jednom od najvećih nuklearnih katastrofa u Sovjetskom savezu, našao se određeni broj ljudi da me optuži da sam američki plaćenik, ali evo, pošto mi je upravo sada legla uplata od ruske obaveštajne službe, danas ćemo govoriti o najsmrtonosnijoj nuklearnoj katastrofi u Americi. Kad god se u medijima priča o nuklearnim katastrofama, novinari i javnost odmah skaču na Černobilj ili Fukushimu. Obožavaju te priče o strašnim havarijama, propustima i neočekivanim ljudskim greškama, ali retko kada se priča o tome da se jedan katastrofalni incident dogodio i u Americi. Pritom, nije se desio slučajno kao ovi najpoznatiji u Ukrajini, Rusiji ili Japanu. Imamo situaciju da je država namerno, svesno i u potpunoj tajnosti pustila ogroman radioaktivni oblak direktno na gradove, sela i farme pune ljudi. Ali zašto su sproveli ovaj bolesni eksperiment i kako to da niko nikada do današnjeg dana nije niti kažnjen, niti je bilo ko izgubio posao, niti je završio u zatvoru? Pa, priča je dosta komplikovana, ali idemo redom. Ja sam Igor, a ovo je priča o zelenom eksperimentu. Verovatno ste već čuli za Manhattan Project. Dakle, to je projekat američke vlade na razvoju atomske bombe koji se odvijao tokom Drugog svjetskog rata u velikoj tajnosti. Za testiranje u okviru tog projekta izabrali su jedno, naravno, udaljeno mesto u državi Washington koje se zove Hanford. U principu, tu su imali sve što im treba. Dakle, reku Kolumbiju koja će poslužiti za hlađenje reaktora, jeftinu struju sa džinovske brane Grand Coulee i kilometre visoke pustinje da sve ostane potpuno sakriveno od očiju javnosti. Naravno, to zemljište nije bilo potpuno prazno. Američka vlada je jednostavno pokupila lokalne farmere i indijanska plemena koja su tu živela generacijama i selili ih preko noći i za par meseci transformisali ovaj prostor u vojni kompleks pod nazivom Hanford Engineer Works. Kada pogledate ovo mesto na Google mapama, čak su i obeležene pozicije nekadašnjih naselja, ali sada tu više nema ničega. A inače, površina celog tog kompleksa je recimo nešto manja od Beograda. Sad, svrha ovog kompleksa je bila da se tu masovno proizvodi plutonijum za potrebe atomskih bombi i naravno na tom mestu je napravljen plutonijum za bombu Fat Man koja je sravnila Nagasaki. Dakle, ista priča kao i sa onim sovjetskim kompleksom Majak o kom sam govorio u prvom videu. Ono što je važno da razumemo je da je tokom tih ratnih godina, dakle 44. 45. godina, tada još uvek niko ne razmišlja o nekoj bezbednosti. Ideja je samo daj da sačuvamo glave na ramenima i da pobedimo fašizam. Samim tim, u takvoj atmosferi, gde je prioritet da se posao obavi što pre, naravno, stvari su rađene ofrlje i tu dolazimo do prvog nivoa ekološke katastrofe koja je nastala u ovom pogonu. Znači, još i pre nego što će se desiti ta katastrofa o kojoj danas pričamo, u Hanfordu se dešavao taj ekološki horor, jer su oni sve od 44. do 47. godine kroz dimnjak izbacili monstruozne količine radioaktivnog otpada koji je svakog dana vetar raznosio i po 500 km dalje. Količina koja je proterana kroz taj dimnjak je apsolutno suluda. Primjera radi, kada se 79. godine desio čuveni akcident na stanici 3 Mile Island, što se inače smatra najgorom civilnom nuklearnom nesrećom u istoriji Amerike, tada je u atmosferu pušteno 15 do 24 kirija joda 131. Kirija je inače merna jedinica. Dakle, 15 do 24. A ovde je kroz dimnjak ispušteno 685.000 kirija. Dakle, to su desetine hiljada puta više zračenja i to direktno u vazduh koji su ljudi udisali, pa dalje u vodu, na pašnjake, farme i okolne mlekare. U početku, naučnici verovatno nisu bili svesni posledica, ali su vrlo brzo shvatili da imaju problem. Ali, opet kažem, ratno stanje, nećemo da dižemo paniku, ljudi će tražiti da se postrojenje momentalno zatvori, hajde da se pravimo ludi i da teramo to koliko može. Naravno, pošto je postrojenje bilo na samoj reci Kolumbija, bilo im je jako zgodno da vodu iz reke koriste za hlađenje reaktora, međutim, ta voda je u tom procesu postajala radioaktivna, oni bi je kratko zadržali u bazenu i samo ispustili nazad u reku, a onda bi indijanska plemena jela ribu iz te vode, jer jednostavno niko ih nikada nije upozorio da je voda zatrovana. Tako da opet, ovo sve je do sada jako slično sa onom pričom iz pogona Majak, jer
i oni su isto tako u potpunosti zatrovali obližnje jezero i reke, ali sve pod nekim velom patriotizma. A onda se ključna stvar dešava u septembru 1949. godine. Predsednik Truman izlazi na radio i šokira američku javnost rečenicom: Sovjetski savez je uspešno testirao svoju prvu atomsku bombu. Amerikanci više nisu jedini koji imaju nuklearnu tehnologiju. U Pentagonu nastaje totalna panika i to je bio trenutak kada zvanično počinje takozvani hladni rat. Ono što je za Amerikanci sada bilo glavno pitanje je kako da znamo šta Rusi sledeće planiraju i koliko oni to uopšte proizvode plutonijuma u svojim reaktorima. To je njih jako zanimalo i zapravo postojao je jedan način da to izmere, da kažemo, neinvazivnim putem. Još 2 godine ranije, 1947. general Dwight Eisenhower je lično naredio američkom vazduhoplovstvu da razvije sisteme za detekciju nuklearnih aktivnosti na velikim udaljenostima kako bi odmah mogli da saznaju ako neko nešto petlja sa nuklearnom tehnologijom i upravo na taj način su uspeli da saznaju da su Sovjeti radili test i to su saznali 5 dana nakon testa. Imali su jedan špijunski avion VB-29, što je zapravo bombarder koji je modifikovan za meteorološko izviđanje. Taj avion je zapravo samo nadletao Pacifik između Japana i Aljaske i imao je jedan specijalni filter koji je sakupljao čestice. I onda kada slete u bazu, provere filter da li je nešto sakupio i ovaj put kada su ga proverili, očitavanje radijacije je skočilo iznad svih skala. Sovjeti su to inače odradili u maksimalnoj tajnosti i hteli su da kriju i čekaju pogodan trenutak da saopšte te vesti javnosti, ali Truman ih je naterao da ranije priznaju i zvanično potvrde da posjeduju atomsko naoružanje. Sad, tu vojnim obaveštajcima pade na pamet jedna, po znacima navoda, genijalna, ali prilično bezobzirna ideja kako mogu da precizno procene koliko plutonijuma su proizveli Sovjeti za tu bombu. Pošto su znali razdaljinu između mesta gde su Sovjeti testirali bombu i mesta gde su prikupili određenu količinu čestica, oni su rešili da naprave svoj test tako što će namerno da puste u vazduh jedan kontrolisani radioaktivni oblak koji će da simulira eksploziju bombe i da onda prate taj oblak, recimo 10 km, i da vide koliko radioaktivnih čestica je na toj razdaljini ostalo. Dakle, to je bio jedan način da oni nabaždare svoje instrumente za merenje i da naprave jednu matematičku formulu kojom će u budućnosti, kada Rusi nešto ponovo urade, oni preciznije znati šta se desilo. Taj test je nazvan Green Run ili zeleni eksperiment, a zelen je zato što gorivne šipke kada izađu iz nuklearnog reaktora budu zelene boje. Za taj test su tražili da imaju neke savršene vremenske uslove, da temperatura bude ovakva, onakva, da nema kiše, da vetar bude blag, ali da duva sa zapada, da ne ulazimo sad u tehnikalije i sve se to kao namestilo, i test počinje 2. decembra 1949. godine. U 8 sati uveče, kada iz dimnjaka puštaju jedan džinovski nevidljivi radioaktivni oblak koji će avion sa onim pomenutim filterom pratiti i vršiti merenje. Međutim, ispostavit će se da vremenski uslovi nisu bili baš tako idealni, da je vremenska prognoza bila nestabilna, ali da je vojni vrh vazduhoplovstva vršio pritisak da se test izvede po svaku cenu. Naravno, stvari polaze po zlu, vetrovi su počeli potpuno nepredvidivo da menjaju pravac, oblak se razbio i otišao u više smerova i u jednom trenutku u potpunosti gube trag oblaku i više nemaju pojma gde su radioaktivne čestice otišle. Ali, ajde što je merenje propalo, nego se desilo nešto još gore. Čak i da je sve pošlo po planu. Količina radijacije koju su pustili u vazduh je bila katastrofalna i smrtonosna i ispostavit će se da su oni greškom pustili duplo više čestica nego što je bio inicijalni plan. Narednog jutra, 3. decembra, timovi za merenje radijacije su se razleteli po celoj regiji da vide gde je oblak završio, a rezultati su bili potpuno jezivi. Kontaminacija se raširila stotinama kilometara unaokolo. U tim najbližim naseljenim mestima to su bile neke sulude količine radioaktivnosti, a čak i u nekim gradovima koji su 200 km dalje, vazduh je po današnjim standardima bio do 1000 puta kontaminiraniji nego što je to dozvoljeno. Dakle, pričamo o tome da su polja i pašnjaci bili potpuno zatrovani, voda takođe, sve ono što smo i malo pre pominjali, samo što se ovde u jednom danu pojavila ogromna količina otrova. I šta mislite, da li je država reagovala? Pa, naravno da nije. Niko ljudima van ograde Hanforda nije rekao apsolutno ništa.
Nema sirena, nema evakuacije, nema čak ni osnovnog saveta farmerima da recimo uvedu krave unutra i bace kontaminirano mleko, nego jednostavno ljudi su se probudili kao i svaki dan, doručkovali, popili mleko i poslali decu u školu kao da je najnormalniji zimski dan. E sad, zašto je ovaj jod 131 koji su oni ispuštali toliko opasan? Prosto, radi se o tome da ljudska štitna žlezda obožava jod jer joj je potreban za normalno lučenje hormona i metabolizam. Ali, stvar je u tome što naša štitna žlezda nema senzor i ne razlikuje običan jod od ovog radioaktivnog. Ona ga usisava bez obzira i skladišti u vratu, gde onda te čestice danima emituju radijaciju i bukvalno prže okolno tkivo iznutra. Da stvar bude gora, najizloženiji ovoj katastrofi su zapravo bila deca, jer dečije štitne žlezde su male i u fazi razvoja, tako da su upijale mnogo veće doze zračenja nego kod odraslih. Neke kasnije studije otkrile su da su neka deca kroz kravlje mleko, od krava koje su pasle kontaminiranu travu, primila neke sulude doze zračenja koje se koriste u agresivnim kliničkim terapijama za uništavanje raka štitne žlezde. Naravno, stanovnici ovih poljoprivrednih krajeva su decenijama živeli u potpunom neznanju, a onda su vremenom počeli da primećuju neke obrasce i upoređuju to sa svojim komšijama. Dakle, u pitanju su bili masovni problemi sa štitnom žlezdom, karcinomi koji su desetkovali čitave porodice, pobačaji, mrtvorođena deca i stoka koja se rađa sa teškim deformitetima i tako dalje. Kad god bi neko pitao vlasti šta se dešava, zvaničan odgovor Komisije za atomsku energiju bio je da je sve u bezbednim granicama i da su to samo izolovani slučajevi. Nakon što se zeleni eksperiment završio, napisan je jedan strogo poverljivi izveštaj koji je zaključio masovnu kontaminaciju sredine. Međutim, tu je pisalo da je rizik po zaposlene i stanovništvo zanemarljiv, ali da se preporučuje da se takav test više nikada ne radi, jer ima previše nepoznatih meteoroloških varijabli koje ne mogu da se kontrolišu. Taj izveštaj je zaključan u vojni sef i cela ova priča se utišala na skoro 40 godina. A onda, sredinom 80-ih, jedna prilično zeznuta istraživačka novinarka iz lista Spokane Spokesman Review, žena koja se zove Karen Dornstill, počela je ozbiljno da kopa po arhivama Hanforda. Potom je počela da intervjuše bolesne ljude koji su živeli na toj trasi kuda je duvao vetar iz pravca Hanforda, podnosila je bezbroj zahteva na osnovu zakona o slobodnom pristupu informacijama, sklapala kockice i 86. godine je konačno isterala istinu na videlo. Naravno, javnost je bila potpuno šokirana ovim informacijama i odmah je krenuo pritisak na vlasti da deklasifikuju glavni vojni izveštaj, što se na kraju i desilo 89. to jest 3 godine kasnije. Tek tada nastaje opšti haos, pa je američka vlada angažovala sve moguće laboratorije da naprave rekonstrukciju doze zračenja, pa su oni tu modelovali kretanje radijacije kroz vazduh, ispitivali lanac ishrane sve od 44. godine i mi zapravo iz tih istraživanja i znamo sve ovo što sam ja malo pre ispričao. Ali suštinski u ovom slučaju najveći krivac za narušeno zdravlje kod ljudi je bilo kravlje mleko, što nam govori da, samo da se neko tada pozabavio tim problemom malo samo, to je sve moglo biti rešeno tako što će se ljudi obavestiti, nemoj da pijete mleko i to je to. Međutim, šta se dešava? Jedan centar za istraživanje raka, Fred Hutchison, je preuzeo ovaj slučaj i pratili su preko 5000 ljudi koji su bili deca u vreme kada se ovaj slučaj dešavao i 2004. godine naučnici iz tog centra su doneli zaključak da nema statistički značajne veze između zračenja u Hanfordu i raka štitne žlezde koji se dešavao kod ovih ljudi. Na što je javnost još više poludela. Pa su krenula i neke tužbe i ceo taj proces između građana i države je trajao sve ukupno 25 godina, da bi na kraju Ministarstvo energetike ipak popustilo i isplaćeno je nekih $60 miliona za sudske i advokatske troškove, dok je samim žrtvama i njihovim porodicama podeljeno jedva $7 miliona. Tako da, suštinski u celoj ovoj priči su pobedili jedino advokati, a žrtvama je ta cifra jedva pokrila decenijske medicinske troškove i to bez zvaničnog priznanja krivice od strane države. Oni nikada zapravo nisu priznali da su krivi, nego su bili u fazonu ajde da rešimo ovo van sudskim putem i to je to. Neko bi rekao, pa dobro, ali to je tada bio duh vremena, oni tada nisu znali, bla bla bla. Međutim, još 90. godina predsednički odbor je zaključio i priznao da je zeleni eksperiment svesno pregazio sve bezbednosne standarde
tog vremena. Iako je ono njihovo rutinsko svakodnevno ispuštanje radioaktivnosti iz dimnjaka bilo čak i veće, ovaj zeleni eksperiment je nekako ostao više zabeležen u medijima kao zločin, jer to je baš bilo onako bezobzirno, potpuno svesno ugrožavanje bezbednosti građana. Hanford je prestao da proizvodi plutonijum krajem 80-ih, a ono što je ostavio iza sebe se smatra najvećom ekološkom noćnom morom u istoriji Amerike. Kompleks se trenutno nalazi pod saveznim programom Superfund za čišćenje opasnog otpada i u ovom trenutku tu još uvek postoji preko 2000 teško kontaminiranih lokacija, na stotine kvadratnih kilometara zagađenih podzemnih voda koje polako otiču u reku Kolumbiju. Zatim imamo nekih neverovatnih 211 miliona litara visoko radioaktivnog tečnog otpada i taj otpad se nalazi u nekim podzemnim rezervoarima koji su naravno stari i dotrajali i dokazano je da taj radioaktivni materijal curka u zemljište. Čišćenje ovog haosa traje već decenijama i trenutna procena kaže da će se sve to završiti najranije do 2060. godina, a troškovi svega toga će iznositi na stotine milijardi dolara. Ono što je pomalo ironično je to što je prvi reaktor koji je proizvodio taj plutonijum 2015. godine proglašen za deo nacionalnog istorijskog parka Projekat Manhattan i danas ga turisti u organizovanim turama mogu videti. U početku je taj, da kažemo, muzej samo slavio naučna dostignuća, ali kasnije su pod pritiskom javnosti morali da tu priključe informacije o profilu žrtava, radnicima koji su stradali i detaljne istorijske informacije o zelenom eksperimentu. Kao što znate, istorija je učiteljica života, a ova priča mene nije ništa novo naučila. Samo me podsjetila na tu činjenicu da u situacijama kada dođe do pitanja takozvane nacionalne bezbednosti, tu se zapravo nikada ne radi o bezbednosti nacije, već isključivo o bezbednosti ljudi koji su na vlasti. Ako se oni osete ugroženo i ako je rešenje problema u tome da se pobije sopstveni narod, pa oni će to i da urade. I ne, to nije slučaj samo sa Amerikom. U prvom videu na ovom kanalu, kada sam bio američki plaćenik, tada sam vam pokazao identičan slučaj, samo sa druge strane. I takvih situacija je bilo mnogo u istoriji. Imate ih svuda u svim epohama i to su one situacije kada vlasti svesno pošalju u smrt svoje građane, a onda bez blama od njih prave nekakve nacionalne heroje koji su poginuli za neku višu stvar. I bukvalno im se rugaju na taj način. Mislim da je krajnje vreme da naučimo taj obrazac i počnemo da ga prepoznajemo na vreme. Pošto me je ruska obaveštena služba za ovaj video platila u nekoj brlji od vodke, ako vam se dopao ovaj moj video, možete me častiti kafom, klikom na dugme thanks ili hvala i podsjetit ću vas takođe da sve moje videe možete gledati dan ranije, bez reklama, uz simboličnu donaciju na Patreonu, a tu su i besplatni videovi podrške putem dugmića, share, like i subscribe. Vidimo se i sledeće nedelje u istom terminu.